Marko Janjušević, Janjuš i Maja Marinković ponovo su se sukobili u izolaciji, a Sima je promakao njen udarac glavom o vrata. Naime, Maja je u toku rasprave sa Janjušem ponovo iz sve snage udarila, a Janjuš ju je držao da ne bi ponovo isto uradila. Dok je on držao, ona je vrištala na sav glas i plakala. Nije mogao da je smiri. Kurvetino jedna, nemoj da me bodeš, rekao je Janjuš. Zašto me vređaš, kretenčino jedna, puši kurac, vikala Maja. Ima da te vređam do kraja života, jebem li ti mamicu, ne pipaj me, zapretio je Janjuš. Što me vređaš, vidiš šta mi radiš, što me vređaš, ne gazi me, ne udaraj glavom. Radiš iste stvari, vikao je on. Zašto me vređaš, više ne mogu, zašto me vređaš, plakala je Maja. Ti si mene prva vređala, makni mi se, ne nazivaj me klošarom, sve isto radiš, katastrofa, ostavi me na miru. Besna je Janjušević, neću da te ostavim, vikala je Maja.